Njima je šansa bila 15. marta da tog dana budem likvidiran. Pošto nisam likvidiran tog dana, ja sam u kasne popodnevne sate otkrio planove pojedinih kriminalnih grupa koje su radili zajedno sa pojedinim državnim strukturama. Vučiću, sada si dužan da kažeš koje kriminalne grupe su spremale tvoju likvidaciju, koje državne strukture su radile na tvom uklanjanju i ko su organizatori ovog neuspelog atentata o kome govoriš i da li je neko uhapšen jer je pripremao tvoje ubistvo. Kažeš da si sam otkrio planove za tvoju likvidaciju, a ja te pitam šta je radila BIA i policija? Ako nisu znali šta se sprema, zašto nisu smenjeni Orlić i Dačić? Ako su znali pa ti nisu rekli, zašto ih nisi uhapsio? Ako niko nije uhapšen i ako ne objaviš precizne informacije ko je, kako i zašto pripremao tvoje ubistvo, onda si sve izmislio i moraš da podneseš ostavku i hitno da se lečiš.